brate, Ceh je jedna od onih pesama koju ne volim da slušam ponovno. I kad je neko pusti, samo da kažem, ajde ovo preskoči. Bukvalno. Prvo zato što smo izgubili Bora, onda smo izgubili prošle godine i Pekija, brate, i ono, kako bih ti rekao, brate, cela ta priča mi je bila na glavi i anksiozna, brate, anksiozna, teška, onaj beat Duletov je takav da vozi. Ono, zarobite taj njegov loop, brate, ono, skroz, brate. A mislim i tvoja priča na kraju. Pa i moja priča, brate, ono, to i kad kaže život je čudo, sreće i tuga istog dana, brate. Mislim, ono, to da ne poželiš nikome, brate. Ne kažem da je to možda i najteža stvar, brate, koja mi se desi ili koja postoji, brate. Postoji mnogo teže stvari u životu koje se nekom desi to, ali za mene je to bila jedna od stvari gde ne zna čovjek šta da misli. Totalno sluđen, van svega, van, brate, svog mozga, ne vladaš sobom, ne znaš da li da plačeš, da li da se smeješ, da li da... A ljudi to ne razumeju da... Ma ja, normalno, ja to nisam ni hteo ni da pokazujem. Si jedan dan izgubio majku, da ti se sutra rodila ćerka. Tako je, ali znaš šta, to je izgleda sudbina, to mi se desilo i sa Džomlom, brate, to se sad opet desilo i sa... Čekaj, si izvalio da nam svaki album prati neka tragedija? Pa izgleda, ili on dođe posle neke tragedije. Mislim da pre dođe posle neke tragedije. Pa dođe, jer tad je u stvari, kao što je i više od repa bio izlaz, brate, iz mog mraka i našeg mraka zajedničkog, ili ti si bio tada dosta sjeban i zbog mene i zbog svega i besparice i vamo i tamo, pa je došao i onda smo našli ventil i izlaz i izašli smo iz toga. Tako mislim da i do duše sad sam imao ozbiljnu utehu u Zoji, pa znaš, nisam imao ni vremena da tugujem, jesam sam sa sobom i to, ali znaš, jednostavno, brate, to su baš teške stvari, nećemo pričati. Ali ova pesma ima momente, razumeš, u tekstu koji su teški, koji pričaju o tome tamo nema dobro, tamo priču vodi đavo, kao što je ulica, razumeš? Ali uvek izvalio sam i kad je poslušam sam sa sobom, da smo ostavili, možda i nesvesno, uvek kraj neki pozitivan. Ti kažeš, platio sam cehove i svoje i tuđe, ja kažem, čekam novi let, razumeš, znači u fazonu kao dobro, bura je prošla, idemo dalje, ali definitivno mi je taj moment bio, ti kad kažeš našao sam se između smrti i rođenja, ja kad kažem, to je u stvari glavna tema koja se vodi. Život je čudo, sreća i tuga istog dana, znači pare odnoje vetar, razumeš, reči odnoje vetar, pare uzela kafana. Mislim, kako ih ti rekao, to je to. Ma to mi je jedna od baš težih pesama, brate, koje sam snimio i snimao sam je i 20 puta dok sam bio zadovoljan kako sam je snimio i to, mnogo sam plakao u fazonu, baš me, znaš, dok mora ponovim, pa sam pa mi sve to gruva u ušima, brate, u slušalici, pa znaš, trudiš se, brate, da to bude kako treba i dostojno, da zvuči kako sam ga zamislio, znaš, da nađeš emociju, da preneseš na traku i sve, pa čak sam i ostavio gde gasim, brate, izlazim, plačem, razumeš, i što kažeš, baš još mi je bilo teže sad kad je bilo šalje na Flame i mix testo, ja moram da je čujem, moram da čujem da vidim šta je, brate, i evo, tek kad izašla sam, našao mir, što se kaže. Sad kad su je ljudi razumeli, sad je i meni nekako lakše da je slušam. Pa jeste, da, i eto. Podelili smo tugu s njima. Neka njima, brate, služi da u teškim trenucima nađu neki, izlaz i, što kaže, nek im pomogne da se isplaču, brate, pa nek pređu na neku drugu pesmu. Svako mora da plati svoj ceh. I, znaš šta, život ide dalje i nek se okrenu sreći i nek nađu smisla. To je jedino što može iz toga da se izvuče. Istina.